Na član 1 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Da, predložili smo amandman da se briše ovaj stav iz člana 1, zato što mislimo da nije dobro, da je zapravo u najboljem slučaju najlepše da se izrazim nepotrebno, da se formira javno preduzeće koje bi se bavilo građevinskim zemljištem i gazdovalo građevinskim zemljištem, kad mi već imamo direkciju koja se bavi tim poslom, direkciju koja je i kadrovski, i stručno, materijalno, u svakom smislu obezbeđena i ne vidimo koji je razlog da vi sada kažete ne možete ovo da prihvatite, jer se predloženim rešenjem upotpunjuje pravni okvir za uređivanje, upotrebu, unapređenje i zaštitu građevinskog zemljišta. Kako se to upotpunjuje pravni okvir ako imamo direkciju za imovinu, za izgradnju, direkciju sa višedecenijskim iskustvom i koji bolji pravni okvir od toga vam treba? Ako treba da se kadrovski direkcija ojača, ako treba u nekom drugom smislu, nemamo ništa protiv, ali javno preduzeće, pored ovoliko javnih preduzeća koje ima i Beograd i Srbija, je apsolutno nepotrebno. U javnom preduzeću ćete zapošljavati partijske ljude, nećete voditi računa o njihovoj stručnosti, napravit ćete lošu infrastrukturu i loš posao tamo gde zapravo sve može da funkcioniše. Ne kažemo mi da je u direkciji stanje briljantno, ali stanje može da se uredi. Nije briljantno u onoliko koliko vlast ne želi da bude. I to vrlo lako može da se uvede u red. Ali formiranje javnog preduzeća gde ćete zapošljavati nove ljude, gde ćete zapošljavati ljude koji nemaju ni stručnu spremu, ni iskustvo, a mi imamo iskustvo da se to tako radi, pa ćete zapošljavati ljude na određeno vreme, pa će onda ti ljudi na određeno vreme morati da obezbeđuju određeni broj glasova na izborima i tako dalje. I mi smo vam rekli i u načelnoj raspravi, ceo ovaj zakon kad se lepo analizira, on se donosi samo kao prilog predizbornoj kampanji za buduće izbore. To nije dobro, Beograd je metropola, veliki grad, mora ozbiljno da se radi, nemojte uvoditi novo javno preduzeće, angažujte još više stručnih ljudi u direkciju, opremite još bolje direkciju za imovinu i izgradnju Beograda i radite u skladu sa zakonima. Hvala. Zahvaljujem.